Đorđov trkački auto. Osvanuo je lep sunčan dan u kući bake i deke Praseta. Pepa, George, tata i deka su unutra i gledaju trke automobila. Idemo u auto broj 2. Vrlo je tesna situacija pred kraj. Koliko buke. Ovo je uzbudljivo. Kola broj 2 su... Kako je bolje. Trka se skoro završila. Uključi televizor. Wow, to je bila zanimljiva trka. Drago mi je što nisam propustio kraj. Vidiš, gotovo je. Tako je lep dan. Trebalo bi da izađete da se igrate. Da, bako Prase. Onda, čega ćemo da se igramo? George hoće da se trka automobilima. Znam, hajde da napravimo trkački auto. Stvarno možeš to da uradiš, tata Prase? Ne, ali deka Prase može. Molim, u redu, napravit ću Đorđu trkački auto. Ovo je dekina šupa. Tu pravi svašta. Šta to imamo ovde? Stara kolica. Ne, George nije beba, deko. Trebaju nam samo točkovi, Pepa. Ovo može da bude hauba. Ovo može da bude sedište. Koji ti je omiljeni broj, Đorđe? Đorđov omiljeni broj je 2. Ovaj automobil će biti mnogo brz. Nemoj da bude baš mnogo brz, deko. George je ipak mali. Ne brini, Pepa. Ovo je auto sa pedalama, ne sa motorom. Sljedeće što nam treba je volan. I na kraju trkačke naočare i kapa. Đorđov trkački auto! Evo Denija psa, Zoji zebre i Pedra ponija. Bravo, društvo! Vidite Đorđov trkački auto! Wow! Jesi li za trku? Ja jesam. Ja. Hoću i ja da se trkam. Gde je tvoj trkački auto? Nemam trkački auto. Ne brini, Pepa. Ti si automehaničar. Šta on radi? Popravlja auto ako se pokvari. Odlično. Nadam se da će se mnogo kvariti. Neka trka počne. 3 kruga oko bašte. Priprema, pozor, sad! Krenuli su. Napred, Đorđe! Završio se prvi krug i George vodi. Kakva je to buka ovde? Pokušavam da gledam televiziju. Ovde su trke, bako. Kraj i drugog kruga. George i dalje vodi. O ne! Točak sa Georgeovih kola se otkačio. A gde je automehaničar? Ovde sam. Šta ćemo sad? Vratit ćemo točak nazad. U redu, automehaničaru. Kreći. Kreni, George, kreni! O ne! George sada dosta zaostaje. Vrti pedale, George! Samo napred. George! Napred, George! George je pobednik! Svaka čast, George! Ti si najbolji vozač na celom svetu. I ima najboljeg automehaničara na svetu. Da, to sam ja.